Evo, Damire, vi ste prvi ste stigli od naših reprezentativaca u Pariz. Kako su tekle pripreme i generalno kako je raspoloženje i u timu i generalno kod vas? Pa evo, upravo smo sleteli, bokseri su tu već koliko sam čuo i veslači. Mi nažalost ne idemo u Pariz, nećemo biti u selu olimpijskom, već idemo u Šatoru, to je jedno malo mesto 300 km odavde. To je onako malo žal koju smo već odbolovali, što nećemo biti onako sa ostalim sportistima. I eto, bit ćemo malo izolovani, ali kako je tako, s svim streljacima će biti tako, tamo će biti streljački turnir. Organizator nije želeo da nam napravi, da kažete, tu montažnu streljanu koja je bila i u Londonu i u Tokiju. Tamo već postoji trenažni centar i eto, možda ćemo malo imati malo manje čar ove olimpijskih igara, ali Bože moj, možda mi svratimo posle Pariza. Šta ste? Možda neko slavlje da se upriliče, eto. Pa dobro, Bože zdravlja. Svi se nadamo tome. Da, svi se nadamo uopšte da tim Srbija, nebitno čak niko to osvoji, da nastavimo jednu lepu tradiciju i osvajanje medalje i da to svake godine bude sve više i više kao što je do sada bilo, jer nekako kad se osvrnemo, iz Atine smo došli s dve medalje, iz Pekinga možda smo imali tri ili četiri. I drago mi je da se taj trend osvajanja medalja povećava. I evo, svi spominjamo i taj Tokio gde smo imali čak rekordnih 9 medalja. Svi smo priželjkivali možda taj dvocifreni broj. A moramo opet misliti o tome da je to sport, da je lepota i čar sporta uopšte tome što je nepredvidiv i što mnogo faktora to utiče, naravno i veština i sposobnost, ali tu je nekako i ta sreća. I evo, u Tokiju smo imali i 5 četvrtih mesta, čak i ja uz moju srebrnu medalju sam bio sa Zoranom Morunović četvrti, Nole Ivanaš četvrti, košarkašice četvrte, sve je to bilo na korak da se domognemo možda još nekog broja medalja. Ali i ovaj tim Srbije je veoma jak, 112 sportista čak, u svakom sportu smo zaista na vrhunskom nivou, pa i streljaštvo. Nas ekspedicija ovog puta malo manja, navikli smo i mi, u Riju nas je bilo čak 9, u Tokiju čak 7, sad nas je 3, spoj eto mog iskustva i Zoraninog sa mladom nadom Lazarom Kovačevićem. Mi ćemo naravno dati sve od sebe. Spremali smo se za ovo, doduše imali smo godinu manje, kao i svi sportisti, kažem, svima isto. Znamo šta treba da radimo, spremali smo se za to. Cilj je ući u finale, ići lepo korak po korak. I naravno, svi bi mi voljeli da ponovo obradimo naciju i da se veselimo. Vi ste prošle godine prvi ili taj koji je pokrenuo tu žetvu medalja. Kakav je bio osjećaj? I nakon toga i slavlje, bili su i Novak Đoković i svi ti velika imena. Prošle olimpijske igre sam ja taj bio koji je to streljaci uvek pucaju prvog dana i onda i zbog tog razloga ne možemo baš da odemo na otvaranje olimpijskih igara. Ali nekako po prirodi treba strelci da izađu na prvi front. I ja i Tijana tim redosledom smo osvojili prvog dana srebro i bronzu i to je zaista onako, za razliku od Rio de Janeiro gde smo 7 dana čekali za prvu medalju, nekako je baš lepše i pod navodnicima lakše počelo. I drago mi je da sam bio baš ja taj koji je dao vetar u leđa svim sportistima ostalim, čak mi je Gale i Tijana su mi, kad smo se videli posle u selu, rekli ko što je Tijana prošla u repasaž, koliko je to njoj nekako dalo vetar u leđa i neko olakšanje i još veću snagu i motivaciju da nastavi sa žetvom medalja, koja na kraju postići se ta jako lepa cifra 9. Mi smo zaista mala zemlja, ali sportisti su, ceo narod je velikog srca i mi smo najprepoznatljiviji u stvari
u tom sportu, to nam je možda i najjača grana naše zemlje. I želim eto i ljudima i narodu da poručim da navijaju za nas. Mi ćemo naravno da damo sve od sebe da se vratimo u našu zemlju sa što većim brojem lepih medalja iz Pariza. Koliko vam znači to što naša najveća imena u sportu su tu? Đoković, Jokić, da. Ivana Španović, najveća zvezda, tako kažem. To je ona čar, kao što ste malo pre pitali, osvojiti medalju i taj osjećaj jedno, a opet drugi deo medalje je taj osjećaj, ta proslava i to veselje sa tvojim kolegama. Ja sam u stvari tek tada i bio svestan kada sam došao u selo i kada su se njih 50-60 skupili ispred naše zgrade da mene sačekaju i kad su me vidjeli iz daljine, svi su postajali i počeli da mi skandiraju ime. E, to je onaj drugi deo medalje gde te bi stvari do tad možda i nisi bio toliko svestan, ali onda krenu i emocije i taj naboj zajedništva, jer zaista tamo svi kucamo, srce nam kuca kao jedan, svi navijamo jednog sa drugog. I mislim, ja eto Noleta poznajem još iz Pekinga, Ivanu Španović i Maju Ognjenović, i da sad nekoga ne propustim, ali tu su i vaterpolisti neke, zato mi je žao sad što nisam tu u Parizu sa svima njima. Čak mi nekad i uhvatimo malo i slobodnog vremena, smo mi tu dosta dana, pa odemo da bodrimo jedni drugi. I nekoga, i to je taj čar i druženja, i nekoga ćete ovdje upoznati novog, vidjet ćete možda i stare neke sportiste drugare koje nemate baš mnogo ni prilike da se družite sa njima ovako, možda u Beogradu ili negdje, svi imamo svoje obaveze, neko igra u drugim zemljama i ovo su jedinstvene prilike za to. Ali opet, kao što ste malo prepitali, biti među tim velikanima i biti uopšte na olimpijskim igrama među samo 10.500 sportista je zaista već ogromna stvar i velika čast naći se, evo, u mom slučaju tu, naći se tu peti put za redom. I evo još ovo, da ste u olimpijskom selu, da li biste tražili možda fotografiju s nekim od nekih zvezda i da ste imali uopšte razmišljenja o tome? Pa ja sam taj san već nekako ispunio kroz Peking, London, Rio, zaista ima mnoštva fotografija. Još i sa Noletom, kad sam išao da njega gledam, on nas je sve uveo u njegov taj lounge. Mislim, to su bile neke scene koje sam ja doživeo, gde, eto, sam ručao, na dva metra pored mene bio Nadal. Sa druge strane je bio, ne znam, Leighton Hewitt, sestre Williams, Federer, pa onda vratiš u selo, dva stola od tebe, Kobe Bryant, sa svima njima i Paul Gasol, sa svima njima onako uhvatiš neku fotkicu i da imaš uspomenu, i to je ono što se nikad ne zaboravlja. Ovde, ne znam sad koga bi onako najviše želeo, ali mislim da sam onako već sve ispunio.